Dok bledi na jednoj od beogradskih fasada, ovo pitanje više retko koji da postavlja. Tokom 6 godina koliko je prošlo od rušenja koje je tada uzdrmalo javnost u Srbiji i bilo povod za masovne proteste u Beogradu, nije se desilo ništa. To je utisak Miloša Jankovića, advokata, nekadašnjeg zamenika zaštitnika građana koji je radio na izveštaju o spornom rušenju. Sava Mala je sada, kaže, samo simbol. Simbol nesprovođenja zakona od strane nadležnih institucija koje nisu, a trebale su. Bile su obavezne da istraže šta se desilo tada u tom slučaju Sava Male, ko je za to odgovoran i da se ta lica izvedu pred lice pravde da snose određene sankcije. Da se na taj način ukaže da u Srbiji postoji vladavina prava. Javnost, međutim, i dalje ne zna ko je rušio, ko naredio, ko organizovao, a ko zataškao ovaj događaj. Jedini koji je odgovarao jeste policajac i šef smene u noći rušenja, osuđena 5 meseci uslovno zbog nereagovanja policije. Medijima je ispričao da mu je obećana legalizacija zgrade u naselju Mirjevo ukoliko prizna krivicu, ali da to nije ispunjeno. I dobio sam zadatak da, ukoliko bude došlo do nekakvog rušenja, sve pozive preusmeravamo na gradsku građevinsku inspekciju i na komunalnu policiju. Tužilaštvo je saopštilo, međutim, da neće ispitivati ove navode, jer je prilikom potpisivanja sporazuma o priznanju krivice policajac tvrdio da to čini svojevoljno. Pa meni je zanimljivo koliko je banalna ta situacija sa tim policajcem. Dakle, on je prećutao nešto zašto je posle svedočio da je vlast mu je rekla da prosto prećuti ono naređenje koje je dobio. Tražio je nagradu za to, nije dobio tu nagradu u smislu ozakonjenja kuće i nakon što je svedočio da je bilo pritisaka na njega, onda je podignuta optužnica za nelegalnu gradnju protiv njega. Ne možete banalnije od toga. Pokret Ne davimo Beograd tražio odgovornost svih ovih godina. Organizovali su i brojne ulične proteste i kažu da je njima danas potpuno jasno šta se sporne noći desilo. Ljudi koji su direktno u vezi sa vlašću su porušili taj prostor, ne bili se oslobodio to prostor za izgradnju Beograda na vodi. Ti ljudi su bili direktno podređeni Siniši Malom i ljudima koji su u izgradnji tog projekta. Dakle, to je pokazano i zapravo u zvaničnim spisima. Jedino što je izostalo jeste odgovornost za to što se desilo. Siniša Mali i svi ostali pomenuti odbacili su svoju odgovornost. Postupaka nema, a državno podržani projekat Beograd na vodi razvija se i raste i stanovi se prodaju. A građani Beograda danas manje pričaju o rušenju iz 2016. Ono je retko tema i onih malobrojnih medija koji su o njemu izveštavali, a i u njima, čini se, o Sava Mali se govori samo na godišnjicu. Ognjen Zorić, Al Jazeera, Beograd.